Imam 3 sekunde challenge za vas, a to je da lajkate, zašnitate subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo vidjeti ko će to uspjeti. 3, 2, 1. Ko uspije nek da piše hashtag jesam i svima vama ću ostaviti srce na komentaru. Pozdravljeni moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igram u nešto što je bolje od Fortnite i bilo kojeg Battle Royala, jer igrica je prezabavna. Sa mnom su tu Lavik i Tinex, tak da imat ćete njihove kanale u opisu samog videa. Zaštitite njim subscribe da dođu legende do 100.000 subscribera, da njim ispunimo te snove, razumijete me. Mišnitri moji, nećemo puno duljiti. U opisu samog videa imate ove brutalne limited edition majice, znači danas je zadnji dan, brzo trk naruči jer ih više nikad neće biti u šopu. I svi koji naručite, pošaljite sliku, bit ćete u video. A sad, idemo u video. Ajde, moj, da mi je neko nešto rekao. Dam ruke i noge polovim, šta je ovo? Moramo u rampe. Slušajte, dečki, ovdje morate, nije bitno šta morate, ovo je jako teška mapa, sam da znate. Ja nisam nikad to prošao, danas sam igrao i nikad nisam mapu. Slušaj, Lavek, ti ćeš imat najveći problem. Ti si najteži ovdje od nas, tako da ti ćeš imat najveći problem. Tebe kila... Klackalice, to su ti klackalice, ako stane, znači moraš proći. Najbolje ti po sredini proći. Mam, a zašto sam ja najteži? Ništa je bila šala. Lavek, trči preko ovog, ali čekaj. Ne. Opa. Du, vidi me. Vidi. Ne. A ne. Opašću. Ne. Evo me. Gore sam. Čekaj. Prolazi kad se to. Uspio sam, dobro. Ovaj se lupio u glavu. Ma ja ne mogu tri klackalice proći. Ne. Nemoj sam skakat na klackalici, ja se sklizaš. Sklisko je. Dobro, čekaj, ja ću ovak. Još prevario. Ja sam profesionalac u ovoj igri. To, ja sam prošao ovo na zemlji. Vidi me. Ja, vidi. Ne, ja sam debil sam, to smogu reći. Ček. Oh my god, ja sam popstar, ljudi. Opa! Čekaj. Ne, moramo se vratit. De, hoće on ispustit to. Ne. Već je nam prošao od sve, brate. Mali, kaj radi? Ne, ovo je, moram proć. Još imam malo. Ali zašto kad je strmo, on samo pada? Pa da, pada, nemoj skakat. Idi prema sredini, najviše prema sredini. Pa vidi, ovo se prekrene. Ne. Čekaj. Ja ću bit četvrti koji prolazi, peti. Opa, idem gore. Prošao. Nisam. Jao, tako. Ne, ako ne prođem, znači lomit ću ruke i noge sam sebi, znači. Haj, kad se možete i to, hop, to, ne, lik me primio. Čubre jedno, znači ulovio me sam. Samo skoči na to. To. Evo me. Prošao kad se, idemo. Ček da nađemo Laveka, di mi je Lavek? Vi ste gotovi, obojica ste prošli. Da. Lavek nek se muči. Čekaj, evo ga, ide Lavek, idemo. Aj, skoči. Ne mogu. Lavek, skoči. Neće mi nagnut klackalicu. Au, odi ti gore da nagneš njima. Ček, idi dolje, sad su oni htjeli. To, ide Lavek, brzo. Skoči. Evo me. Nema tebe. Nema. Neće Lavek proći ovo, neće, nema šanse, znači nema šanse. Ripo si. Ripo je Lavek, ljudi moji, vidi ga. Lavek. Čekaj. Skoči. To. Može. Sredina, skoči. To. Idi lijevo. Jedno, ne. Neee. Sam na kraju. Au. Pa ja ne vjerujem. Ko će sad, znači čekaj, gledaj ovo, gledaj kad se kako lijepo. Pa ja ne vjerujem. Bam! Idemo na novi stage. Ajde, derdej nešto, gdje derdej ga, znači slušaj ovako, će one volove. Volovi, da, znači tu sam dominiram, znači tu dominiram. Znači ja kad se zaletim u zid, nema zida. Pura, slime, climb, ovo ti se slime. Cijela staza ti se puni sa slimom, znači od početka staze puni se do vrha. I moraš što prije doći do vrha, jer ko ostane u slimu, evo. A gledaj sad ovo, ide kad se, ide ona nas. Jao, vidi koliko ih ima. Opa. Kad se ti si prevario, sad si stem. Da, jesi vidio? Oni pokušavaju nešto, a ne. Neće oni ništa uspjeti. Vidi me. Tinex!
Ček, sad ću ti ja pokazati nešto, ti ne. O, ne, u slučaju sam pao. Uspio sam, idemo! Čekaj, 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 polako. Ne, ne. Dobro, ide kad se... Ne, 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 dobro je. Laveki, si vidio ovo? Vidi ti kad se ja, ej. Opa, ček. Dobro, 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 držim se. Uspio sam ovo. Idemo dalje. Dobro, ček, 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 moramo se paziti ovih čekića, idemo, ne, tu, porazio sam prejak u ovoj igrici. Čekaj, će biti prvi. Čekaj, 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 opa, dobro, čekaj, samo lagano, opa, op, dobro je, dobro, dobro, uspjeli smo, e sad ovo polako, ne, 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 sam da me ne lupi. Dobro, čekaj, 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 ne, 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 ne! Ajde, ajde, ajde! Čekaj! Pazi, kugla! Kugla, op! O, gdje ste, dečki? Upaj, prošao kad se, treći sam bio. Bio sam prejak u ovoj igrici, iskreno. Boš sam prejak. Znači, mama da me vidi sad kako igram, šanse. Bila bi ponosna. Ba da, bila bi. Ma ona je i dalje ponosna, burez. Pa gdje ga, uvodi ga, uvodi ga. A vidi ovo šta rade, a vidi veđeti šta rade. Ček, gdje je Tinex, gdje je Tinex? Ali oni se drže. A vidiš kak se neki jata da se povuk štoraju. Da, da, da. Šta rade oni? A oni se ljube. A da, oni se ljube, jesi vidio kak se vole. Hoće ga ovaj gurnut unutra, ali ošo. Tinex, jesi ti preživio? Aha, preživio, podržaj se kad me ljubi djeđa. El, ovo zadnje, el, čekaj, ovo je zadnja runda. Mislim da si u zadnjoj rundi. Ma jest, vidit ćeš kakvi, e, nadam se da sam plavi, zašto plavi uvijek najbolje igraju, tako da da. Nadam se, joj, bože, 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 idemo brzo na loptu, znači brzo. Čekaj, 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 opa, opa, kako je, kad se to zakucao, idemo. Ne, kako mi je uzelo loptu, to, jesam skrenuo sam ju. Ovu spremi sad, ajde. To pa, šta radim, Lavek? Oće ovaj Soso dodaj! To Soso legenda. Sad ću ja pogurat, nemoj ti brin Soso, ja guram loptu. Opušteno. Ajde! Ja zapiće sam! Ne, obranio ovaj! Ajde, gdje uvati u! Ti budale, vidi šta rade. Uvati loptu. Ne, ne, to, ide, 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 ne, ali ide KC. Ima je tu KC. Ide gol, idemo dalje, idemo dalje. Imamo prvi gol, prvi gol, prvi gol. To, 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 idemo po loptu. Idemo drugu, drugu, drugu. Još jedan, još jedan, idemo. To, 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 KC, obranio, obranio sam, obranio sam. Znači, stopirao sam loptu. Ne, mi smo njima zabili gol, daj brzo. 2-0. Okej, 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 možemo mi to. Dečki, navijajte za mene da pobjedi, ne! Pa ne, pazi se! To, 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 to! Dobro, dobro, izbijali smo. Dobro, čak idem ja ovu, na ovu, ovu idemo. Ajde role, saj! Dobro, ne! Roberto Carlos put terena, ajmo! Dobro, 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 dobro. Može, možemo, možemo! E, ovu niko ne dira, to ovu niko ne dira. Ajmo, ajmo ovu. Ne, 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 ne! Hvataju za noge! To! Idi! Ajde. Ne. Prokaj, uvačaj, uvačaj. Čekaj, čekaj, čekaj. Pa idem ovu. Tu vidiš da sam ju gurno. Imamo još jednu. Čekaj, gure, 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 gure. Joj, neće da uđe. Neće da uđe. Šta je ovo? Ne. Skoč, skoč, skoč. Čekaj, čekaj, sad ću ja ovu. Znaš ti kad se ti ideš. Vidim, idem na ovu. Ne, budalo, ovaj glupan. Pa ne na našu stranu. To, to, kako je dobro. O, ovi moji igraju, znači. Još jedna. Jo, kako je izbio. Čekaj, čekaj, čekaj. Opa, opa, kako sam ju šutno. Ide ovo! Jesam, jesam, zakucao sam ju! Ma ne! Čekaj, čekaj, čekaj! Jesam, bacio sam ju! Ne! Evo još te jedan zabili! Da, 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 koliko 20 sekunde, znači pobjeda, evo naša! Juj! Vidio! Čekaj, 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 čekaj! Ma nećete! Ne, budalo, ne zabij dama gol! Brani, brani! Zabij jedan auto gol! Ne, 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 hoćeš da zabijem jedan? Hajde! Ajde jedan auto gol, brzo 10 sekundi! De, ajde, okreni, okreni da pukne neko od njih! Čekaj! Dečki, de, puknite! Čalice. Nemoj to govoriti, ne. To je to. Kvalificirali smo. Idemo u zadnju rundu. Znači ovo je sad zadnja runda. Koliko će se ispat? Ne, petorica će ispast. Jel ovo... Da, petorica bi trebala ispast. Ne, da, petorica. Finalu ste. Finale. Ovo će biti zanimljivo. Joj. Šta je ovo? Šta je ovo? Buraz, jel to ono da moramo... Use shift to grab the tail and make sure you... Trebaš pokupit rep neki i nosit rep sa shiftom. Dobro, a di da ga nosim, Buraz?
Šta je ovo? Daš nekoga nać koji ima i njega upati. Da. Eto ga. Pusti. Ma nema on rep. Ima. Ma nije taj sa repom pravi. To treba biti ovaj zlatni rep. Vid ga gore. Vataj ga za noge. Vid ga. Vataj ga za noge, sač ga ja. Znači, čekaj, ovaj što ima rep. On je tu. Puknulo me u glavu. Džubre, jedno od lopte. Koliko me roknulo. Vid ga sa repom. Viš ga gdje bježi. Znači... Oću. Na šta ću ja napraviti? Imam ja jednu taktiku. Sač ga ja njega. Pa sač ga, čekaj. Dođi vamo da te vrta za tu guzu. Dođi vamo. Meče te jedan. Dođi, oću. Pa ti ste ga masili. Pa hvatamo se za guze, a niko ništa. Dođi vamo. Sač ću da te... Dođi vamo, imam... Njoj, pa nemoj me... Gle, pustaj me! Pustaj me, budalo jedna! He, dođi vamo, slušaj! Sad ja imam nešto za tebe! Zoviš... Suprotna strana, kaci! Ne, šuti, vidi repića! Ajde! Ne mogu! Kako ne mogu do repa? Dođi vamo, sunce, ali ti tvoje! Čekaj, gdje? Čekaj, pa buras, pa kaj ti misliš da sam ja, ne znam šta? A mislim da si. E, ja ću ovdje i sad ću ovako skočit ću, čekaj, zaskočit ću ga. Op, ne mogu. Ali idi, prate, presjecimo put. Tako, presjeću ga ja sad. Koliko imam još, 30? Ništa, lupio sam se slučajno. Skuca sam se dolje. Ne mogu, čekaj, bacit će se on dolje. To je, joj. Kako? Ajde. Ne, uzimaju rep. A de, ovaj prefora 20 sekundi, ovaj mora preživit. Vid ga, bježi. Dobro, doći će on meni ovdje. 100%. Čekaj, koji ima rep zadnje pobjedi? Da. Znači, ja moram... Šta ga klačaš? E, to, vidi, uzeli su mu rep. Čekaj. Ajde, sad ti uzmeš šta vam imam šanse. Pa, mrč, međe djedni. To. Ne, on je pobjedio. Aaaa, koliko sam mu bio blizu, ljudi. Vidi ga. Džubre, jedno smrdljivo, šta se smiješ, šta se čuje, da bog da sad pao. Da bog, eto ti sad na. Međede jedan, dobio svoje. Opet, slime climb, znači, bježimo od slima, deški, znači, nema se zancije. Tu sam pokazao da sam, razumijeti, nije bito šta sam. Ja još nisam ovo igrao, ali sam gledao tebe, sad znam mapu. Kužiš, sad znaš šta se radi. Gdje ste, dečki, čekaj da vas vidim. Drugi red. Čekaj, kako slajdam, sa CTRL slajdam. Pa da, razumiješ, ali čekaj, sad ćemo mi tu dominirat. Svi će tu... Svi me bacaju, vidi ovo. Au, vidi šta rade. Vid budale šta rade. O, ne, dobro, ja se tu skojim. Koliko sam izdominirao, vidi. Ja vidi ove budale šta rade. Jao, pazi, ne, a primio me lik, džubre jedno. Ne. Pazite, dečki, slime se puni. I ako se napuni slime, umiremo. Dobro. A ne mogu! To, prošao sam ovo di nas je bilo puno. Tako da smo dobri. Pa mene svi bacaju, pa šta je ovo? Pa Lavek, to zato što te razumiješ, ti si lav. Eliminated ti piše. Znači umra si Lavek. Lavek, gledaj kacija kako igra. Ne. Kako igra. Čekaj, dobar sam. Lagani potop na kacija. Čekaj. Einside dry. Opa. Ne! Hoću potonut! Ovo mi je zadnja šansa. 4, 3, 2, neću, buras, gdje ću potonut. 1, 0, gotovo. Ne, krivo sam skočio, ne! Polomit ću nešto! Jel' ko prošao od vas? Nobody. Pa s kim ja to igram? Ja cebi lomit ruke. Uglavnom štiteri moji, tu ćemo završiti s ovim videom i ja se nadam da ste uživali. Šta je budala rekao, nisam ga čuo kad se... A dobro ljudi, trenutno ti radi... Slušaj, ma ništa ponovo, to će osti... Aj, sad, daj sad pravi, ajde. Nije bitno, uglavnom, subscribe-ajte se kod Inexa da dođe do 100k i Laveku da dođe. Mi se vidimo u sljedećemu. Nemojte zaboraviti, danas je zadnji dan da kupite i naručite limited edition majice, tako da brzo pravi link. Mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate... Ej, pišite u komentar ako želite još ovo. Tišina tamo, mi se vidimo u sljedećem gdje tada znati sami. Veliki, ima veličina, svih, pozdrav. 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 P